Dobro večer. Dobro večer, dobro večer. Kako poštovanje, gospodine. Dobro večer. Poštovanje vama, dobro večer. Ovo je gospodin Avdulj Pereza, to je Sančez, mislim da znaš. Kako biste rekli, Avdulj? Avdulj. Avdulj, nešto mi poznato to Avdulj. A vi ste? Sančez, bio sam ja ugore s vama, jesu se mi upoznao. A, pa ne vidim vas zbog maske, pa ne znam koji ste. Naravno, Sančez, drago mi. Šta ima kod vas? Ili ima posla? Da vas da ko će rad. Ko? Dođite kod mene u auto da popričam. Hajde. Bićemo u garaži mi. Gospodine. Gospodine. Recite. Vidite taj auto što se nalazi tu u ovoj komandnoj tabli. Samo trenutak. Uzmite ga, provjerite, mislim da je stigla neka poruka. Da, vidim. Šta reći, kakvu poruku, porati i kome?